Odose. Odose, bego mene. Šta su rekli, ajde? Ništa, ništa, ništa baš ništa. Kako ne? Pogleda se tu je ovoj, ću da reše u Beograd. Šta ste dogovorili? Ništa će rešavu ponovo. Ponovo, znači ovde ne postoji kanal. Kažete mi šta ste dogovorili, šta su rekli? Ništa, rekli su, ponovo idu u opštinu i rešavaju. A šta su vas pitali nešto? Su rekli nema nešto? Šta da pitaju, tu kažu ne postoji kanal iz opštinu, či idu Igora će rešavu u opštinu. A šta kaže gospodin inspektor? Pa isto i on. Se dogovaraju u opštinu? U opštinu mora da rešava i opština to mora da reši. Ona opština još kada ga rešava pa si... Znači ne koridor... Da reši, a mene milo isto da ga reši. Čekajte, čekajte. Ne koridor i nego opština. Pa opština valjda, nemam pojma. Opština mora to da rešava. A je li bio ovaj predsjednik mesne zajednice? Ne, nije. Ne. Pa šta oni predlažu, kažu nešto? Ništa bre. Ništa. Ništa. Pogledaše i idu da rešavu opštinu. Ništa, sada ništa, svi ću tu. Smeju se, što smo se zbrali tu? Smeju se, samo sam se smeje. Ja ga ne mogu izbiti na gdje. Kada osjetim da se nam... Ja na brzinu. Pa šta sad dalje? Ništa dalje, ja sam u reku, on pitao dakle je ta voda, ja mu kažem da i šumi, a on čovjek iz Beograd ne zna. Rekao, Savo zna, i on je upućen, sve informacije su kod njega. I nema šta, ja sam mislim, mi to se peklimo, tražimo neki. Pa odakle toliko, pa rekao, tu je sad mala voda. Ali kad dođe, rekao, sad dođe još i ovak, sve kad se topi, on ništa, on se pokrenu, sve došu u kole. Pa šta, jesu mu predložili nešto? Ništa. I ja sam mu rekla da ti si vodu tu pri tebe. Ja sam mu rekla da... Mora to zgor što ide tu, a da prude, pa ne znam pude. Ako ne prude tu, ona se... Ljudi, vi mora tražiti zajedničko rešenje. Ne može li ovdje da prude? Kude? Može li ovdje na bol da prude? Ja kažem... Nikle ne može, ne mogu ovako, samo pri mene. Oni će ne... Neka ga vode kuda oče ako ne tu. Može li zajedničko rešenje da nađete? Ko je protiv, ko je za? A ne može mi da nađemo, neka opština rešava. Ko mi da nađemo zajedničko rešenje? E si im predložili nešto? Ništa bre, ništa! Ništa! E su vas pitali nešto? Dva minuta ne su bili. A? Dva minuta su bili tu. Prove riše i gotovo. Ma preko deset... Dobro, ali radi se o vašoj sudbini, aman. I nikom ništa, i u opštinu još to... Samo da odi 3, 4, 5 puta. Ako si ti nešto obećao, jo, vidjet ćemo i odide se. On ću da obekapće, ali došao da ni pomogu. Taj voda nema kude na dugoj. Šta kažete vi? Šta ću da kažem? Da se vidi. Ništa, samo ne obraćaju pažnju, ni puštaju odnesen. Pogledaj podatke, kao i to nam radio.